Imamo dva Samsung Galaxy A5. Ovaj pali radi, ali mu je ekran kaput. Ovaj, ja se iskreno nadam da mu ekran radi, ali mobilni ne radi. Sada mogu da im zamenim ekrane samo, ali ovo je u dosta boljem stanju od ovoga, tako da ću da prebacim ploču iz ovoga u ovaj i da se nadamo da će to sve da radi kako treba. Pošto ovaj nema cover, ovo ima cover, ide na roštiljenje da mu skinemo u pozadinu od iza. 1 minut, manje više, na 120 stepeni. Za to vreme odšahnem ovaj. Svi šrafni su skinuti. Ovaj se valjda skuvao dovoljno. Sad ćemo da vidimo da li ćemo moći da izvadimo. Lagano. Odmah je na polju. Ošrafnemo sad ovaj. Sad imamo oba telefona su odšrafljeni. Kad ćemo da vadimo plastike. U suštini, to je cela ploča. Sad ćemo da radimo isto na drugom. No, moramo da pazimo da ne pokidamo. Ok. Ista priča. Sada uzimamo ovu ploču, ovu bateriju i stavljamo u drugi. To treba da jako prosto. Otkačit ćemo sve što je zakačeno. Evo ekran. Kamera. Tu možemo da uzmemo sa kameru. Ok. Da vidimo da li tu ima neki šaraf koji ga drži, ja mislim da ne. Čačem pored. Ok. Sam ne pogleda. Ok. Ipak ću ja probati prvo sa ovom pločom, koja je neispravna, tako da ako nešto sjebem, barem sam sjebao na ovoj ploči. Znači, mi smo sve to otkačili, to bi trebalo da izađe lagano. Da iz nekog razloga. Šta je razlog se zove ovaj crni šraf? Ok, skidamo odmah i ovdje, da ne bismo zaboravili. Ajmo dalje. Da li ima još neki šraf? Šrafna ploča nam nije potrebna, tako da... Naravno da nema šraf. Ali isto postoji neki sim tray na koji smo zaboravili. Ajmo ga ovdje. To ćemo zaboraviti ovdje. Ok, ajmo dalje, da će laganije da ide. Mikrovest. Ili ovo sinta.